Stigo je. Ajde, objasnimo sad. Pa šta vi radite? Kofer mu je bio pričvršćen na ruku. I zašto je niste odsjekli? Pa mi nismo mesari, gospod Bros. Ali on ima kofer! Gledaj, imamo. Mislim, ti imaš problem. U prodavonici nije bilo puno para. Dobro. Evo vam 10.000 dinara. Zadržite svoje dinare, mi hoćemo ovo. Ajde, barem pola ovog. Što je bilo u koferu je moje, što je bilo u prodavaonici je vaše, dobro? Tako smo bili dogovoreni. Možda nije bilo puno, ali evo još 10.000 da riješimo situaciju. Bojim se da je prekasno za što slično. Hoćemo pola ovog, još smo darežljivi. Mogli bismo čak i zadržati cijeli jebeni kamen, Broze. Pazi! Baci pištol, debeljko. Jebem vas, glupe. Nije smeo da čuje moje ime, rekao sam vam. Daj mi dijamant. U koferu je. Šta? U koferu je. Kamen si dao u kofer, a? Onda otvori kofer i daj mi kamen. Jedinog čovjeka koji je znao kombinaciju, baš si ubio. Jebem vam, diletante.